U sistem vakcinacije građana ušla i opšta bolnica dr. Aleksa Savić u Prokuplju. Građani koji su se prijavili i dobili obaveštenje putem e-uprave o datumu i terminu vakcinacije, od 18. februara prvu dozu vakcine će primiti u opštoj bolnici na grudnom odeljenju. Po nalogu Ministarstva zdravlja, od sutra u našoj bolnici, na našem grudnom odeljenju, počinje vakcinacija pacijenata prvom dozom vakcine. U pitanju je kineska vakcina, odnosno Sinopharmova vakcina. U odeljenju imamo 500 doza koje smo jutros dobili od Instituta za javno zdravlje iz Niša. Kod nas u bolnici će se raditi samo prva doza vakcinacije, a revakcinacija pacijenata će se raditi u domu zdravlja. Za početak, mi smo prostor grudnog odeljenja preuredili i prilagodili poslu koji treba da obavimo. Imamo trenutno oformljena dva tima, a ako bude potrebe, vidjet ćemo kako ćemo dobivati spiskove iz ministarstva, odnosno iz batuta, jer neće moći dolaziti pacijenti samovoljno, znači sami ovdje da kažu da bi hteo da primi vakcinu. Znači, samo oni građani koji su se prijavili preko e-portala, dobit će SMS poruku ili preko maila će dobiti poruku gdje treba da se jave, u koliko sati dobit će termin. Zato molim građanstvo da neka ne dolaze nenajavljeno, već samo ono što su dobili od batuta, odnosno od e-uprave, u koje vreme treba da dođu da se ne bi pravila gužva. Jer znači i dalje moramo da pazimo protiv epidemijske mere sve koje moramo da radimo protiv korone. Jer ne smemo se opuštati, što znači vakcinacija i ovoga nije nam zaštita. I dalje moramo biti oprezni. Kod nas već u odeljenju imamo obolele sa novim sojevima koronavirusa. Ljude koji su znači bili korona pozitivni sad početkom oktobra, ponovno su već ovoga tri slučajeva takva imamo u odeljenju. I vidite i sami po našim izveštavanjima da nam se broj pacijenata ne smanjuje u našem COVID odeljenju. Kod nas, posle vakcinacije, dobit će jedan papir na kome će pisati kog datuma treba da se jave za revakcinaciju i oni će na taj datum se javiti u dom zdravlja, a dom zdravlja će za taj datum obezbediti vakcinu sa kojom su se oni vakcinisali i obezbedit će im da prime drugu dozu vakcine. Dakle, pre vakcinacije građaninu se na ulazu meri temperature i dezinfikuju ruke. Zatim ulazi u prijemno odeljenje gde popunjava uz pomoć medicinskog osoblja saglasnost o vakcinaciji, sledi pregled lekara kada građanin ima pravo da se informiše o vakcini, a nakon vakcinacije prelazi u sobu za odmor. Još jednom ponavljamo da se mogu vakcinisati isključivo građani koji su putem e-uprave dobili obaveštenje o vakcinaciji, dodaju u Prokupačkoj opštoj bolnici.